Evo nas, naš dragi pacijent Željko, doktorka Dušanka i moja malenkost, da vam prikažemo još jedan slučaj koji smo upravo završili. Zapravo, doktorka Dušanka je postavila metalokeramičke mostove našem pacijentu Željku, kome sam ja ugradio implantate gore i dole i da vam pokažemo da vidite kako to izgleda i da čujete od Željka šta je sve prošao. Boga mi nije bio tako lak slučaj. Ja sam se čak i dvoumio kad se Željko prvi put pojavio i kad smo pogledali 3D, rekao ajde da napravimo totalne proteze, pa jedno vreme s totalnim protezama, pa će, pošto je bilo dosta vađenja zuba, procesi, dosta defekti u kosti ostali veliki, pa sam se dvoumio da li odmah da radim implantate. Međutim, Željko je bio nešto zainteresovan da i što pre da uradimo, jel? I da čovjek dobije fiksne zube i ja sam to prihvatio i eto, ugradili smo gore 5 implantata u ovom slučaju, a dole 4 implantata i evo sad smo postavili zube. Mislim da nismo loše prošli. Šta kaže Željko, kako je bilo to u početku, u prvoj fazi? Je li bilo malo stresno? Šta ste očekivali? Kakvi su utisci? Pa dobro, sve, bilo je malo problema oko vilice, istopili su bile vilice, bilo je dileme, proteza, šta ćemo, kako ćemo, da. Ali doktor je to riješio sve, na moje zadovoljstvo maksimalno. Eto, dobro smo sarađivali. Inače, Željko nas je našao na internetu, znači od nikog nije čuo ništa za ovu ordinaciju, kako kaže, sam je procenio da bi moglo da bude nešto ovde da se uradi, došao je i eto, tako smo i krenuli nekog posao pozitivno. Pozitivan je bio pacijent i mi smo bili pozitivni i uradili smo mu nešto. Doktorka Dušanka će vam nešto reći i o ovim zubima sada i pogledat ćete kako to izgleda. Meni se baš dosta sviđa, onako prirodno, da kažem, ajde, svetliji zubi. Jeste, urađeni su metalokeramički mostovi, gore na 5, dole na 4 implantata. Boja kod Željka je B1, lepo se uklopila, tako da sad ću vam pokazati kako to izgleda u ustima. Željko, možete malo da pritvorite samo. Osmeh. Ovako samo da sklonim ovde da vidite. Zagrizite. To su šrafljene verzije, gore na 5, dole na 4 implantata, metal keramika. Pacijent će lepo moći da održava zube sa dentalnim tušem. Biće super. Da. Super je, super. Zadovoljan sam maksimalno. Bitno je reći da zubi nisu cementirani, znači nisu zalepljeni za implantate, već su zašrafljeni. Tako da Željko kad dođe kod nas za 6 meseci ili za godinu dana mi možemo da skinemo te zube ako hoćemo, da vidimo ako ima neke žalbe, ako treba nešto se doradi, uvek imamo prostora za tu reparaciju. Zubi su tvrdi, jako čvrsti, ja mislim da će on moći da grize, da žvaće sasvim normalno, da uživa, tako da čućemo eto od njega kako ide, šta ide, jel? Da. Idemo dalje. Do sada je sve super, zadovoljan maksimalno. Da. Preporučujem svima da se samo jave i ostalo je sve na ovoj ekipi moćnoj. Da se prepuste i idemo dalje, da. Eto, znači... Nemate brige nikakve. Da. Znači, društvene mreže ne lažu, jel? Ne. Može da se proceni, jel? Može. Da. Može. Da se odlaga dobro i... Da, preomi i da se krene. Da, čim se dođe ovdje, sve je gotovo. Da. Sve je završeno. Eto, to je to. Slikanje i onda dalje. I da idemo u dalje život. Inače, Željko je profesionalni fotograf, da kažem, ajde, profesionalni, njegove slike su, i on nama šalje slike i gledamo više ovako priroda i razne stvari, ljude, dakle da čovek ima i smisla za to. Hvala. Pa da, veliki pozdrav iz Novog Sada i vidimo se kod nas. Ajde, čao.